kad je teško mare. Molim. Halo, dobar dan, ovdje Marko. Da li je to bravarska radnja? Da. Meni treba ključ. Dobro. Znate šta se desilo? Reci. Moj deda je zaspao i ja sam ga vezu za krevet. I sad ne mogu da ga odvežem. Nema vremena za te stvari. Zovi komšiju. Vi ste bravar. Pa da, ali bravar ne odvezuje vezane ljude. Ali meni treba ključ. A zašto ključ? Ja sam ga vezao lisicama. Lisicama? Da. Odakle tebi lisice? Odakle ti ideja da ga vežeš lisice? Tata policajac? Ne, nego sam od dede za rođendan dobio lisice. I sad si ga zaključao sada? A ključ Vezao nema? sam ga za krevet. Za krevet. A ti deda tu? Da. Pa daj mi Spava telefon. u drugoj sobi. A ne možeš da poneseš telefon? Ne mogu. Imaš li ti mamu i tatu? Rade do 5. Pa znam ja, ne mogu si dađem tamo da otključam dedu. Nego ti zovi fino mamu i tatu, pa će da ti dođe mami i tatu. Doću ja po ključ. E, kakve su to lisice? Po lisice, policisti. Pa jeste, pa ko ti je dao lisice? Deda. Deda ti kupi lisice? Da. I sad ti si malo vježbao i sada, a gdje ti je ključ? Pa nemam, nisam dobio. Kako nisi dobio ključ? Mora tamo da je negdje u pakovanju sve ključ. Mogu ja da namažem dedinu šaku nekom mašću, uljem ili... Pa ništa, kad se probudi deda fino, onda se vi dogovorite šta radite. A možete da mi ispričate jedan vic? Ne znam pile vic. Nema vremena, ja radim, ja sam u radnji, nema vremena pričati. Bilo kakav Nemam pile vic. Evo, zašto su makaroni šuplji? Ne znam. Kad neko jede se ne bi udavio, da vata vazduh kroz makaron. Disa. A imate neki bolji? Nemam bolje, ajde, čao pile. Uz osmeh život dobro zvuči.